Kako naša Narodna biblioteka u Pirotu obeležava današnji dan? Pa eto, znači, na današnji dan 1947. godine osnovano je to bibliotečko društvo Srbije u Narodnoj biblioteci, odnosno u Univerzitetskoj biblioteci Svetozar Marković u Beogradu, i od tada, znači, mi taj dan proslavljamo kao Dan bibliotekara Srbije. Naša biblioteka, evo, obeležava taj dan tako što svojim korisnicima, znači, svake godine omogućava popust na članarinu. Tako i ove godine imamo popust od 50% na članarinu, na godišnju članarinu za korisnike biblioteke. Ono što je takođe važno, saznao sam da je deo vaše ekipe, vaših kolega, u Čačku na jednoj konferenciji, sastanku. Evo da kažemo kako mi je sastanku reč. Pa, jeste, deo ekipe je u Čačku i oni će se baviti najnovim inovacijama u bibliotekarstvu i tamo razmeniti neke iskustva sa kolegama iz Srbije, kako bi ono... Verujem da ste i vi svakako bili na takvim sastancima, i koliko su oni značajni i dragoceni za vas, bibliotekare? Pa, oni su jako značajni, jer možemo da čujemo kako se radi u drugim bibliotekama, kakva su njihova neka iskustva i da usavremenimo onaj naš rad u biblioteci. Koliko, recimo, u tom smislu, šta možemo da kažemo, koliko smo mi osavremenjeni u tom pogledu, naša biblioteka, da možemo da u svakom trenutku, recimo, i što pre izađemo u susret čitocima? Pa eto, trudimo se, znači, to je svake godine sve bolje i bolje stanje, mi se trudimo, znači, da što više pratimo te neke nove trendove, da vidimo koje su želje naših čitalaca, da možemo da im izađemo u susret. Inače, ono što je takođe važno, da smo i kompjuterski dobro opremljeni, umreženi. Da, kompjuterski smo dobro opremljeni, umreženi. Uvek znamo, znači, da li neka knjiga postoji na policama biblioteke, u slučaju da mi ne možemo da nađemo kod nas, uvek se zna u kojoj biblioteci u Srbiji to postoji, tako da može da se ostvari ta neka međubibliotečka saradnja i korisniku omogući da čak i ako ne može kod nas da pronađe tu knjigu, da je nađe i pozajmimo iz neke druge biblioteke u Srbiji. U kojoj meri se zanavlja knjižni fond? Pa, trudimo se više puta godišnje da obogatimo taj naš fond. Najčešće za vreme sajmova našeg ovog pirotskog, onda ovog velikog u Beogradu, za vreme otkupa koje dobijamo od ministarstava, i to su te neke kupovine. Recimo kroz brojke, koliko knjiga u proseku godišnje naša biblioteka? Pa, naša biblioteka pribavi tako, ne znam, možda oko 1000 novih naslova godišnje, što je onako solidan broj. Da li možemo da kažemo i koliko Piroćanci čitaju? Piroćanci dosta čitaju, najčešće se uzimaju ljubavni romani, trileri, neki istorijski, biografije, čita se sada i ta popularna psihologija. U zadnje vreme najpopularniji su ti naslovi koji su nam stigli sa Beogradskog sajma, od naših autora, na primer Vuk Drašković, Dejan Stojiljković, Vanja Bulić, od stranih tu su Paterson, Murakami. I naravno, verujem, nezaobilazni klasici, ili tako? Da, i nezaobilazni klasici koji su uvek traženi, uvek im se rado vraćaju naši korisnici.